Ćao i dobrodošli nazad na moj kanal. Danas je tema uspavljivanje bebice, deteta. Želim da vam kažem koje je naše iskustvo, da kažem 100 bebica različitih, 100 različitih iskustva. Mogu da vam kažem koje je naše iskustvo sa, da kažem, bebicom koja je dojena, koje je naše iskustvo sa bebicom koja je dobila na flašicu mlijeko, tako da, eto, ukoliko vas zanima ova tema, ostanite sa mnom, mislim da možete da čujete nešto korisno. Eto ovako, prvi deo videa se tiče deteta koje je dojeno. Pre svega, ono što je meni vrlo bilo bitno od prvih dana, iako beba uopšte nema osjećaj kad je dan, kad je noć, meni je nekako bilo bitno da uvek u isto vrijeme, slično vrijeme, pola sata tamo vamo, da idemo u krevet. I to je negdje po meni bilo idealno 8 sati, ni previše rano, ni previše kasno. I ono što je pre svega bitno kada dete ide u krevet jeste da je čisto, da ima, da je presvučeno, jel, da ima čistu garderobu, čistu pelenu, da joj nije previše hladno, niti previše toplo. Što se tiče samog oblačenja, da kažem, spavanja i oblačenja, radije, da kažem, obucite jedan komad garderobe manje nego više. Ono što smo mi primijetili svakako jeste, ukoliko je malo toplije, da je dete nervoznije, da teže zaspi, oznoji se, preznoji se i šta već, i odma to nije to. A ako je za neki stepen hladnije, svakako će mu biti prijatnije i, da kažem se opet, stepen hladnije, ne mislim sada da u sobi bude 10 stepeni ili dete da bude golišavo, ali, kažem, radije da bude koji stepen manje i da bude dete nešto tanje obučeno. Svakako po meni neki pamučni, da kažem, pamučni body, eventualno one vreće za spavanje, da kažem da mu bude komotno, da ga ništa ne steže. Mi smo na početku probali sa onim, pa kao vrećama koje se onako usko povijaju, međutim naše dete to nije voljelo zato što mu je smetalo. Da kažem, eto, to je neko naše iskustvo. Ono što je meni bilo bitno jeste da je dete, znači, svežo obučeno, okupano, da je presvučeno, uveče smo to sve radili kada se, jel, obavlja, i da u neko slično vrijeme legnemo da spavamo. Ja sam bila tog razmišljanja, u toku dana mi nije teško dete ni da nosim, ni da ljuljam, ni bilo šta drugo, ali noć je noć i želim da navikne da noću spava. Ne mogu da kažem da je uvek bilo jednostavno, bilo je zaista, mogu da kažem, par noći, sva sreća, da je dete povilenilo i 2-3 sata sigurno nije moglo da zaspi. Tako da imali smo i mi nekih problema, nije sve išlo toliko idealno. Ali ono što sam ja negde pronašla kao meni najudobnije, jeste da dete stavim u naš krevet, da se udobno smestimo, on i ja, namestim jastuk za dojenje tako da mi je najudobnije i da ga dojim, da on zaspi. Dojela sam tako što sam ležeći dojela, da on tako zaspi, ja se samo malo izvučem i to je to, bez previše pomeranja, da se ne bi probudio, zato što je jako, jako, jako osjetljiv, uvek je sve primetio i kada smo ga spuštali u krevet, odmah bi se probudio, tako da je to negdje bila moja taktika. Što se tiče samog dojenja, znam da je na početku teško, ali vremenom, ja sam na primjer koristila one šeširiće za dojenje, veštačke bradavice, i bez problema sam mogla tipo pola sata da sisa na jednu dojku, a da nemam dodatne neke rane kada sam taj prvi period pregurala. Tako da je dešavalo se, ukoliko ne može odmah da zaspi, da prvo bude jedna strana dojenja, pa ga onda okrenem na drugu stranu da ga dojim, i u većini slučajeva bi u roku od sat vremena i zaspao. To je naše iskustvo što se tiče samog dojenja i uspavljivanja, i vrlo je bilo bitno da se u toku noći, kada se budi, da se ne razbuđuje, što znači čim dete
ne krene da plače, krene da pravi grimase, osjećam kako se vrpolji, odmah mu nudim dojku i on sisa i nastavlja da spava. I tu sam menjala stranu, kako krene da se, da kažem, budi, da ga okrenem u drugu stranu, da ne bi uvek iz iste dojke sisao. E sad, ono što je naše iskustvo sa detetom koje pije na flašicu, jeste da je mnogo lakše da spava u krevecu, da nije usko vezano za majku i da mora da spava pored majke, već da nije, da kažem, nije zaspo na cucli, odnosno ne cucli nego flašici uvek, nego da je završi obrok, da ga okrenem prema zidu. Uključivali smo mu uvek, mislim dan danas mu uključujemo, medica koja je onako projektuje neke zvezdice i on to tako gleda kako mu je ispred očiju, kako se to pomera. Međutim, za te zvezdice dete mora već da krene malo da gleda, znači skoro 2 meseca trebalo bi da ima. Ukoliko koristi cuclu, cucla je pomagala. Ukoliko imamo problema i dalje, pomagalo je da ga okrenemo s jedne na drugu stranu malo, pomagalo je da ga malo tapkamo, neću da kažem da ga uzimamo kod sebe jer to nismo radili, nego da ga malo tapkamo, na primjer po butkici i fen nam je pomagao, da kažem u onim najhitnijim slučajevima, ali ono što smo mi sad uhvatili neku rutinu, osim toga da uvek ide u isto vrijeme, jeste da mu damo cuclu, da ga okrenemo prema zidu, da ta svira neka muzikica lagana i da ga pustimo da je sam u sobi. Da pritvorimo vrata, ukoliko ga čujemo da plače, opet ulazimo u sobu, da kažem, pogledam da li imaš uvek dudu, ukoliko ima dudu, okrenemo malo na drugu stranu, da kažem, taj neki sistem, opet ga ostavim samog, onda treći, četvrti put, koliko to ne upali, upalimo mu malo fen, pa ga malo onda, da kažem, po butkici ga tako malo tapšemo i u većini slučajeva to uspevalo. Ukoliko vidim da ga uspavljaju, na primjer, 5 minuta, da ga tapkam, da fen radi sve i on se, da kažem, nervira se i ne može da zaspi, najbolje je da uzmete i da izađete 2 minuta bukvalno iz sobe i da pustite dete, jer dešavalo mi se kada baš jako želim da ga uspavam, ja se unervozim i on se unervozi i onda to ničemu ne vodi. Izađem iz sobe 2 minuta i dete zaspi. Tako da, apsolutno, kažem, probajte, vidite kako je dete reaguje. Ono što je vrlo bitno jeste da budete istrajni. Mi smo zaista istrajni u tome da ne dižemo dete noću kada spava. Da kažem, tako da, eto, to je negde naša metoda. Ja ne kažem da je ona najbolja, ali zaista imamo uspeha kod uspavljivanja našeg deteta. Tako da, eto, mislim da jedno iskustvo može mnogo da pomogne. Eto. To bi bilo to što se tiče ovog videa. Pišite mi, molim vas, vaše iskustvo sa bebom, sa uspavljivanjem, na koji način vi to radite ili koje probleme vi imate sa uspavljivanjem. Kažem, nije svaka noć ista, nije svako uspavljivanje isto. Neki put uspavljivanje traje 5 minuta, neki put uspavljivanje traje sat i po vremena. Kada sam ga dojela, trajalo i 2 i 3 sata. I dešavalo nam se bukvalno da ne znamo više šta da radimo od, na primjer, grčića ili šta se već dešavalo ili dete preumorno. Zato, eto, pratite svoje dete, ne sme dete da bude preumorno kad ide na spavanje, da ima tu neku rutinu, vreme kada očekuje, da kažem da je vreme za krevet i eto, mislim da to negde može da vam olakša. Svako dete, kažem, drugačije, ukoliko da kažem, nemate dobro iskustvo, zaista mi je žao, ali eto, samo razmislite, i to mora proći, svako dete poraste. I eto, to bi bilo to. Eto, vidimo se u nekom narednom videu. Ja vas pozdravljam i ćao!